Pozdrav svima, u ovoj lekciji ispitujemo tok i crtamo grafik ove funkcije sa korenom. Dakle, pod 1 da nađemo domen ove funkcije. Kada imamo koren, problem koji je pred nama jeste da sve ono što se nalazi unutar korena mora da bude veće ili jednako od nule. Drugim rečima, da bismo našli domen ove funkcije, potrebno je da ovo što se nalazi unutar ovog koren x na kvadrat plus x minus 2 jednako nuli, bude veće ili jednako nuli. Pa ćemo mi da uzmemo da ga izjednačimo sa nulom, da rešimo tu kvadratnu jednačinu, da vidimo koje su nule ove kvadratne funkcije. Dakle, imamo x1, 2 će biti jednako, minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat, to je 1, minus 4 puta a puta c, to je plus 8 kroz 2, a to je kroz 2, x1, 2 jednako minus 1 plus minus koren iz 9, to je 3, pa kroz 2. Prvo rešenje je minus 1 minus 3, to je minus 4, pa kroz 2, to je minus 2, a drugo rešenje je 3 minus 1, to je 2, pa kroz 2, 1. Kako bi izgledala ta kvadratna parabola? Izgledala bi ovako. Nule imamo u minus dvojci i jedinici. Ovde je minus beskonačno plus beskonačno, dakle imamo da je ova kvadratna parabola takva da je negativna između minus 2 i 1, a pozitivna u svim ostalim slučajevima. Nama treba da je ova funkcija pozitivna ili da je jednaka nuli, tako da je domen naše funkcije takav da ide od minus beskonačnosti do minus dvojke, s tim što tu minus dvojku možemo da uključimo, jer rešenje ovo sme da bude jednako nuli, unija od 1 do plus beskonačno, opet jedinicu možemo da uključimo u ovo naše rešenje. Broj 2, ispitujemo parnost, odnosno neparnost ove funkcije, odnosno gledamo ovu funkciju i tražimo čemu je jednako f od minus x. Bukvalno sad to prepisujemo, ovu našu originalnu funkciju, i svuda gde imamo x zapravo pišemo minus x, znači bit će minus x pa sve to na kvadrat, plus pa u zagradi minus x i plus 2. I šta time dobijamo? Koren iz minus x pa sve to na kvadrat, to je zapravo x na kvadrat, ovo plus minus x, to je minus x i plus 2. Znači, ova funkcija nova koju smo dobili se razlikuje od naše ove početne inicijalne funkcije f od x, koja bi trebalo ovde da ima plus, a ne minus, tako da funkcija nije parna. Ajde, ja ću pisati samo ovako na p, a sa druge strane ova funkcija je različita i od funkcije minus f od x. Znači, da smo imali tu funkciju f od x, to bi trebalo bude da smo dobili minus koren iz x na kvadrat plus x minus 2, što naravno nismo dobili. Znači, ova funkcija nije ni neparna. Dakle, što se tiče ove funkcije, ona nije parna, nije ni neparna. Treća tačka ovde koju imamo su asimptote ove funkcije. Kada tražimo asimptote ove funkcije, tražimo granične vrednosti u krajnjim tačkama našeg domena. Znači, krajnje tačke našeg domena su minus beskonačno plus beskonačno minus dvojka i jedinica, sve ono što smo dobili. Znači, ajde, ja ću za početak da tražim x kada teži plus beskonačnosti od x na kvadrat plus x minus 2. Čemu je to dalje jednako? Pa kad umesto x-a direktno ubacite plus beskonačno, šta dobijate? Dobijate koren iz beskonačno na kvadrat plus beskonačno minus 2. Znači, imate neke beskonačnosti u korenu, pa to korenujete i to opet se dobija da je plus beskonačno. Znači, nećemo imati horizontalnu asimptotu ovde kada x teži plus beskonačno, slično nećemo imati tu asimptotu horizontalnu i kada x teži minus beskonačnosti, znači opet će se pokazati da to teži plus beskonačnosti, jer ćemo imati opet u korenu ovo x na kvadrat koje će težiti plus beskonačnosti. Ajmo da vidimo šta se dešava kada limes teži ovim konačnim brojevima. Znači, šta bi se desilo kada x teži ovoj minus dvojci, odnosno toj nuli što smo dobili. Znači, bukvalno to u zadatku ubacujemo umesto x-a minus 2, znači bit će minus 2 na kvadrat unutar korena plus u zagradi minus 2 i minus 2. To će dalje biti jednako koren iz
4 minus 2 minus 2, to će biti koren iz 4 minus 4, to je koren iz 0, odnosno 0. Znači, tu u tim tačkama su nule funkcije ove naše kvadratne jednačine. Slično će se pokazati za jedinicu, znači, kad tu ubacite, ja sam ovde žurio, trebalo je prvo napišem kako izgleda ovaj koren, znači iz x na kvadrat plus x minus 2, pa tek onda da menjam direktno, malo sam žurio. Isto i ovde ako direktno menjate umesto x-ova jedinicu, opet ćete dobiti da je to koren iz nule, odnosno da je jednako nuli, znači nemamo ni vertikalne ni horizontalne asimptote. Ajmo da probamo da nađemo kos asimptotu. Kos asimptota bi nama izgledala, odnosno tražila se po formuli y jednako kx plus n. Znači bila bi neka linearna funkcija. Kako to k dobijemo? K dobijemo po formuli kada x teži plus ili minus beskonačnosti od ove funkcije. Ja ću sada tražiti limes kada x teži plus beskonačnosti, a kasnije ću tražiti limes kada x teži minus beskonačnosti. Tražit ćemo te dve. Postojaće najverovatnije ove dve kos asimptote baš zbog ovog korena i u plus beskonačnosti i u minus beskonačnosti. Dakle, k će biti limes su kad x teži plus beskonačnosti od ove naše funkcije pa kroz x. Znači, nisam napisao opštu formulu za k, znači opšta formula je limes kad x teži plus ili minus beskonačnosti od naše funkcije f od x pa kroz x. To je dalje jednako, mi ovo x ubacimo unutar korena, znači to će biti limes kada x teži plus beskonačnosti, koren iz x na kvadrat plus x minus 2, a ovo x koje smo ubacili u koren postane x na kvadrat, i to je sada dalje jednako, ajde mogu da pišem i u produžetku, limes kada x teži plus beskonačno, sad sve gore i dole delimo sa x-ovima na najveći stepen, x na najveći stepen je ovde x na kvadrat, pa delimo ovo x na kvadrat sa x na kvadrat, x delimo sa x na kvadrat i ovo minus dvojku sa x na kvadrat, a to isto radimo i dole, x na kvadrat se deli sa x na kvadrat, to je dalje jednako limesu kad x teži plus beskonačnosti od koren iz x na kvadrat kroz x na kvadrat, to je 1 plus x kroz x na kvadrat, skratimo x i kvadrat ostane 1 kroz x, i ovde prepišemo ovo minus 2 kroz x na kvadrat, a dole skraćujemo x na kvadrat ostaje 1. To je sada dalje jednako. Mi znamo da će ovo 1 kroz x težiti nuli kada x teži plus beskonačnosti i 2 kroz x na kvadrat teži nuli kada x teži plus beskonačnosti. Znači praktično nama ostane u zadatku koren iz 1 kroz 1, odnosno to je koren iz jedinice, odnosno 1. Dakle, k je u ovom slučaju jednako 1. To je kada x teži plus beskonačnosti. Potrebno je sada da nađemo k kada limes teži, kada x teži minus beskonačnosti, to je neko novo k1, na primer. Dakle, limes kada x teži minus beskonačnosti, bukvalno je postupak isti. Traži se limes od f od x kroz x, ali morate da obratite pažnju da kad se radi ovaj postupak ubacivanja ovog x-a unutar korena, da mora znak da ostane ispred zagrade. Jer ovo x je ovde nešto što teži minus beskonačnosti. Pa kad nešto što je minus beskonačno, ako ga ja ubacim u koren i kvadriram ga, ono će postati plus beskonačno. Znači ako minus beskonačno ovako kvadriraš, ono postane plus beskonačno, drugim rečima izgubi se ovaj podatak o tom minusu. Da bismo sačuvali taj podatak o minusu, moramo ispred limesa da izbacimo taj minus, znači imat ćemo to opet isti slučaj x na kvadrat plus x minus 2 kroz x na kvadrat, i sad opet kad se primeni isti sistem kao što smo imali u ovom prethodnom zadatku, to će se ispostaviti da to teži limesu kada x teži minus beskonačnosti, minus koren iz, bukvalno se dobija ova ista situacija ovde, znači bit će 1 plus 1 kroz x minus 2 kroz x na kvadrat, a dole će biti kroz 1. Dakle, opet ovo celo je jednako jedinici, zbog ovog minusa imat ćemo da je to minus 1, znači ovo drugo k je jednako minus 1. Sada je potrebno da nađemo n. N se traži po opštoj formuli limes kada x teži plus beskonačnosti ili minus beskonačnosti od f od x minus k puta x, pri čemu ovo k ubacujemo na osnovu toga
koji smo taj koeficijent k našli. U prvom slučaju, kada limest x teži plus beskonačnosti, dobili smo da je k jednako 1, pa ga zamenjamo u ovom prvom slučaju, znači to će biti f od x nam je koren iz x na kvadrat plus x minus 2, minus k puta x, k smo rekli da je 1, znači bit će ovako samo minus x. To je sada dalje jednako, mi ovde dobijamo limes, odnosno tražimo graničnu vrednost nečega što je neodređeno, jer ovaj koren, on će težiti beskonačnosti kada x teži beskonačnosti, a ovo x će isto težiti beskonačnosti kada x teži beskonačnosti, znači dobijemo neki oblik beskonačno minus beskonačno. Mi sad ne znamo to čemu je jednako, pa je ideja da uzmemo i ovo da racionališemo. Kako ga racionališemo? Pa množimo i gore i dole sa ovim istim, samo suprotnog znaka. Znači, dobro, ovo je bilo minus, dole kroz 1 i to se množi sa ovim istim samo suprotnog znaka, znači x na kvadrat plus x minus 2 i plus x i to isto i dole koren iz x na kvadrat plus x minus 2 plus x i to je sada dalje jednako limesu kad x teži plus beskonačnosti, dole ćemo imati koren iz x na kvadrat plus x minus 2 plus x prepišemo, a gore ova dva množimo ovu zagradu s ovom zagradom, a te dve zagrade kad pomnožimo zapravo se dobija razlika kvadrata koja je jednaka, dakle, ovom prvom korenu iz x na kvadrat plus x minus 2 pa na kvadrat minus x na kvadrat, to je dalje jednako limesu kad x teži plus beskonačnosti. Ovde ovaj koren i kvadrat skratimo, dobijamo da je to x na kvadrat plus x minus 2 i ovde minus x na kvadrat kroz koren iz x na kvadrat plus x minus 2 i plus x, skratim x na kvadrat, x na kvadrat, gore će nam ostati x minus 2, a dole koren iz x na kvadrat plus x minus 2 i plus x. I sad jedna od ideja kako možemo da uradimo zadatak, delimo sve ove članove i gore i dole sa x-om na najveći stepen, prividno je ovde x na najveći stepen, ovo x na kvadrat, zašto je to prividno? Pa zato što je to pod unutar korena, kad korenujemo to x na kvadrat, dobije se x. Znači, najveći stepen je sa x, pa uzmemo sve i gore i dole delimo sa x svaki taj član, dobit ćemo limes kada x teži plus beskonačnosti x kroz x minus 2 kroz x, pa kroz koren iz, sad taj x kad uđe unutar ovoga, imat ćemo unutar korena da je to x na kvadrat kroz x na kvadrat plus x kroz x na kvadrat minus 2 kroz x na kvadrat, znači to kad ulazi pod koren, ono postaje na kvadrat i ovo imamo van toga plus x, to x delimo sa x. To je sada dalje jednako, limesu kada x teži plus beskonačnosti, x kroz x, to se skrati, ostane jedinica, 2 kroz x je nešto što teži nuli, ovde imamo x na kvadrat se skrati, znači to će biti koren iz, tu će ostati jedinica, ovde skratimo x i ovo x na kvadrat ostaće plus 1 kroz x i ostaće ovo minus 2 kroz x na kvadrat i plus x kroz x, to je 1. To je dalje jednako, gore 1 minus 0, to je 1, dole imamo da je ovo 0 i da je ovo 0, znači imamo koren iz 1, to je 1 i plus 1, to je 1 polovina, dakle dobili smo da je n jednako 1 polovina, što znači da u tom pravcu plus beskonačno imamo kosasimptotu y jednako k nam je bilo 1, znači 1 puta x i plus n, to je 1 polovina ili samo x plus 1 polovina ovu jedinicu i nema potrebe, pišemo to nam je kosa asimptota, kada x teži plus beskonačnosti, slično tako ćemo naći i kosu asimptotu kada x teži minus beskonačnosti, znači imat ćemo limes kada x teži minus beskonačnosti od f od x minus x, odnosno bit će koren iz x na kvadrat plus x minus 2 i minus k puta x, a k nam je bilo minus 1 i puta x, pa će ovo minus i minus da da plus, znači bukvalno imamo to pa plus x, znači ajde ja ću još jednom da ga prepišem, znači imat ćemo da je to koren iz x na kvadrat plus x minus 2 i plus x,
Ovde imamo problem jer dobijamo situaciju da je ovaj prvi koren kad x teži plus beskonačnost je beskonačno i ovo x je beskonačno, znači imamo neki oblik beskonačno plus beskonačno, to opet ne znamo čemu bi moglo teži, zapravo ja se izvinjam, ovde minus beskonačnost. Pa ako je tu minus beskonačno, zapravo ovde je oblika beskonačno minus beskonačno, pošto je ovo x je zapravo minus beskonačno, ovaj koren je plus beskonačno. Opet, ne znamo čemu je jednak taj oblik beskonačno minus beskonačno, pa ćemo morati opet da primenimo istu strategiju, znači radit ćemo istu racionalizaciju i gore i dole, dakle množimo se istim ovim, samo različitog znaka, bit će koren iz x na kvadrat plus x minus 2 minus x kroz koren iz x na kvadrat plus x minus 2 minus x i to je dalje jednako limes kada x teži plus beskonačnosti od gore ovo kada izmnožimo dobije se razlika kvadrata, znači ovde se gubi ovaj koren, ostane nam x na kvadrat plus x minus 2 i minus x na kvadrat, a dole nam ostaje koren iz x na kvadrat plus x minus 2 i minus x. To je sada dalje jednako, ovo se skrati, ostane nam x minus 2 kroz koren iz x na kvadrat plus x minus 2 i minus x. Ovde sam pogrešno stavio plus beskonačno, treba minus beskonačno i limes sam zaboravio ovde da prepišem da x teži minus beskonačnost i sad opet imamo situaciju da sve delimo i gore i dole sa x-om, dakle bit će limes kad x teži minus beskonačno, x kroz x minus 2 kroz x koren iz ovde kada delimo sa x morat ćemo da uzmemo i da izvučemo minus ispred zagrade, zato što će to, dakle imamo neko x, a još jedno pojašnjenje, x koje je zapravo negativno i koje ubacujemo u koren i koje će se kvadrirati, izgubit će se minus i da bi se sačuvala ta informacija o tom minusu, ja ću taj minus da izbacim ispred zagrade, znači delimo ovo x na kvadrat sa x na kvadrat plus x kroz x na kvadrat minus 2 kroz x na kvadrat i minus x. To je dalje jednako, ovo x i x kad se skrati ostane nam 1, 2 kroz x to teži nuli, ovdje imamo minus, bukvalno ovo teži nuli i ovo teži nuli, ostaće nam samo x na kvadrat kroz x na kvadrat, to je 1, koren iz 1 to je 1 i ovdje imamo ovo x kroz x, to sam zaboravio napišem pošto se sve živo deli sa x i to će biti 1, dakle dobijamo da je to 1 kroz minus 2, odnosno minus 1 polovina, odnosno dobijamo drugu kos asimptotu da je minus x minus 1 polovina, ona je prisutna na našem grafiku kada x teži minus beskonačnosti i mi bismo sada mogli polako i da krenemo da crtamo naš grafik. Dakle, što se naše grafika tiče, tu imamo situaciju, dakle, da je domen takav da ide, da zahvata sve ove vrednosti osim vrednosti od minus dvojke do jedinice, tu nije definisano, znači ovde mi se obrisala jedinica i ovde minus dvojka, ovako ću da ih napišem. Sad dalje imamo situaciju da je u dvojci, u minus dvojci da je nula te funkcije i u jedinici da imamo nulu funkcije, mada još nismo našli te nule, to će biti ove sledeće tačke. I imamo kos asimptote, znači kad x teži plus beskonačnosti, ta funkcija će se ponašati tako da ima kos asimptotu y jednako x plus 1 polovina. Znači kako bi izgledalo to x plus 1 polovina, dakle ovde koordinatni početak, u jednoj polovini ta funkcija seče našu ovu x osu i sad mi možemo da uzmemo ovako te neke tačke, napravite ovako neku sitnu tablicu, uzmemo vrednosti za x i za y, na primjer kad x jednako 0, y jedna polovina, kad je x recimo 1, y je 3 polovine i onda možemo u skladu sa time da nacrtamo kako nam izgleda ta kosa asimptota kada
imamo situaciju da x teže plus beskonačnosti, dakle ovo x plus 1 polovina, i onda imamo situaciju da ćemo imati kosu asimptotu minus x minus 1 polovina, znači to je negde ovde minus 1 polovina i minus x, to će biti dakle nekako funkcija ovako, isto tu možemo da uzmemo, znači kosa asimptota nam je minus x minus 1 polovina, sastavimo neku tablicu, ovde je vrednost po x, vrednost po y, ako uzmemo da x 0, y je minus 1 polovina, i ako uzmemo da je recimo x, na primjer, ajde uzmemo neki lepši broj, ajde x je 1, onda je to minus 3 polovine, znači u jedinici je nama po x zapravo minus 3 polovine, to je negde ovde, i onda povežemo te dve tačke i dobijemo kako nam izgleda zapravo ta kosa asimptota u ovom delu kada y teži minus beskonačnosti. Sljedeća tačka koju imamo, to je najvjerojatnije četvrta, je nule i znak. Mi smo više manje nekoliko puta pominjali te nule, dakle kada uzmemo našu funkciju koja glasi koren iz x na kvadrat plus x minus 2, čak i kod domena, dakle domen kad smo radili, mi smo tražili nulu ovoga što se nalazi u korenu. Šta je nula funkcije? Pa da umjesto y napišemo nula, dakle to bi bilo koren iz x na kvadrat plus x minus 2 da je jednako nuli, pa kad se to kvadrira dobijemo ovu kvadratnu jednačinu, traže se nule, mi smo već našli ono x1, 2 i dobili smo da je prva nula minus 2, a da je druga 0, 1, i onda su nam te nule ovde ucrtane. Mi možemo kažemo da je prva nula ima neku tačku n1 sa koordinatama minus 2, 0, druga nula ima x koordinatu 1, y koordinatu 0. To je što se tiče nula, a što se tiče znaka, vodite račun, imamo koren. Kada mi imamo koren i kada izvadimo koren iz bilo čega, naravno, unutar tog korena moramo da imamo tu potkorenu veličinu da bude pozitivna ili da bude eventualno jednaka nuli, ali kad to iskorenujemo, dobijamo rezultate koji su ili nula ili nešto što je veće od nule. Nikad ne možemo od kad iskorenujemo nešto da dobijemo rezultat negativan. Drugim rečima, što se tiče našeg znaka, naša ta funkcija y će uvek biti veća od nule, osim samo ove dve tačke gde je jednaka nuli. Znači y veća od nule za x element praktično celog domena, samo što isključimo ove dve tačke minus 1 i isključimo minus 2 tačku, isključimo i tačku 1 isključimo, jer u tim tačkama je nula funkcije. To je to što se tiče nula i znaka. Sada je potrebno da nađemo prvi izvod, to je peta tačka koliko vidimo ovde, i dakle ako želimo da nađemo tu da li funkcija raste ili opada monotonost, takođe nam treba taj prvi izvod, znači tražimo izvod. Sad ovde imamo koren, mi po formuli za izvode imamo da kad imamo neki koren da je to jednako 1 kroz 2 puta taj koren, i onda moramo da nađemo i izvod iz te komplikacije koja se nalazi unutar korena, pošto ovde unutar korena imamo, da kažemo, neki ovaj trinom x na kvadrat plus x minus 2. To je dalje jednako, ovo dole prepišemo 2 koren iz x na kvadrat plus x minus 2, a od ovoga tražimo izvod, izvod od x na kvadrat to je 2x, izvod od x to je 1, izvod od ove minus dvojke to je 2, i ovako zapravo ostavimo ovaj naš izvod. Sad potrebno je da nađemo nulu prvog izvoda, znači postavljamo pitanje kada je ovo 2x kroz koren, kroz 2 koren iz x na kvadrat plus x minus 2 jednako nuli, pa to je jednako nuli kada je ovaj gornji član jednak nuli, znači ovo 2x plus 1 je jednako nuli, odnosno 2x jednako minus 1, podelimo jednačinu sa 2x jednako minus 1 polovina. Kako izgleda ta linearna funkcija naša? Ona je rastuća zato što ovaj koeficijent uz x dvojka pozitivan broj, ima nulu u minus 1 polovini
izgleda ovako. Znači, negativno je do minus jedne polovine, a pozitivno od minus jedne polovine do plus beskonačnosti. Sad formiramo tablicu da bismo videli znak prvog izvoda. Unutar tablicu ubacujemo ove vrednosti koje smo dobili. Znači, prva vrednost je 2x plus 1, druga vrednost je 2 koren iz x na kvadrat plus x minus 2. Međutim, imamo situaciju da ova dvojka uopšte ne utiče na rezultat, tako da tu dvojku možete da sklonite. To je jednostavno konstanta, ona ne menja, da kažemo, znak ovog našeg rezultata. E sad, kao tačke koje gledamo, ubacujemo tačke iz domena i ubacujemo tačku koja je nula prvog izvoda. Znači, imamo, što se tiče tačaka domena, imamo minus beskonačno, onda imamo minus dvojku, imamo jedinicu, imamo plus beskonačno, a ova tačka koja je nula funkcije prvog izvoda, to je minus jedna polovina. I sad šta imamo za ovu funkciju 2x plus 1? Pa dobili smo ovde situaciju da je ona negativna do minus jedne polovine, a od jedne polovine je pozitivna. Međutim, mi imamo domen takav da uopšte nećemo da posmatamo ovaj deo ovde, jer tu funkcija nije definisana. A šta imamo što se tiče ovog korena? Rekli smo, znači, kad nešto korenujemo, kao rezultat se uvek dobije neka pozitivna stvar ili eventualno nešto što teži nuli. I kakav nam je sad prvi izvod funkcije? Minus i plus ovde daju minus, a ovaj plus i plus daju plus. Drugim rečima, naša funkcija y će biti takva da će ovde da opada od minus beskonačnosti do minus 2, a rašće od 1 do plus beskonačnosti. Ovde mi je malo ružno ispala ova strelica koja ide naniže. Nemamo ekstremne vrednosti, jer ako su u jednom delu funkcija spušta, pa onda raste, zapravo to spuštanje i taj rast nemaju dodirnih tačaka, nego imamo ovaj jedan deo gde funkcija nije definisana, dakle nemamo ekstremnih vrednosti. Sad je potrebno da nađemo drugi izvod ove funkcije. Ja ću za početak, dakle, da prepišem ovaj prvi izvod funkcije, znači imamo 2x plus 1 kroz 2 koren iz x na kvadrat plus x minus 2, pa od toga tražimo izvod. Ovu dvojku možete čak da izbacite, znači ova dvojka što je dole, da bi račun bio lakši, izbacite kao jednu polovinu ispred ovoga što izvodimo. I onda sad ovo tražimo ovaj izvod po formuli za izvod količnika, znači to će biti 2x plus 1 izvod, što množi koren iz x na kvadrat plus x minus 2, minus, sad prepišemo ovo 2x plus 1, pa tražimo izvod od ovog korena, to će biti x na kvadrat plus x minus 2 kroz koren iz x na kvadrat plus x minus 2, pa sve to na kvadrat. To je sada dalje jednako. Mislio sam da pišemo u istom redu, ali nema mesta, pisat ćemo ispod. Znači, ovdje imamo jednu polovinu puta izvod od ovog 2x, to je 2, izvod od ove jedinice, to je 0, nećemo ništa pišemo, prepišemo ovaj koren iz x na kvadrat plus x minus 2, prepišemo ovo minus 2x plus 1, tražimo izvod od ovoga, ja sam zaboravio ovdje izvod da stavim. Međutim, mi imamo taj izvod da je već nađen, evo ga ovde. Znači, ovo čudo je taj prvi izvod, pa ću ja to samo da prepišem. Znači, imamo 2x plus 1 kroz 2 koren iz x na kvadrat plus x minus 2, a dole imamo ovaj koren i kvadrat koji se bukvalno ponište i dobijemo da je to x na kvadrat plus x minus 2. I sad je to dalje jednako. E sad, da kažem, s ovom dvojkom ću da množim ovo čudo i naravno bit će to ovako kao u zagradi x na kvadrat plus x minus 2. Gore ću ovo da prepišem 2 koren iz x na kvadrat plus x minus 2. Ova dva množim, znači množim ovo u zagradu i množim ovo, pošto su isti, one bukvalno kao da sam ih digao na kvadrat, znači to je 2x plus 1, pa sve to na kvadrat, a dole imamo ovo 2 koren iz x na kvadrat plus x minus 2. Ovo mogu da napišem kao razlomak kroz 1 i ova dva dovodim na zajednički, dovodim ih na zajednički tako što ovaj prvi razlomak množim s ovim 2 koren iz x na kvadrat plus x minus 2. Ovde se malo ne vidi, ali šta da mu radimo. Dakle, to je sada dalje jednako. Ovo dole ćemo prepišemo 2x na kvadrat plus x minus 2. Gore množimo ovu dvojku s ovom dvojkom, to je četvorka. Onda množimo koren sa korenom,
то се буквално корени квадрат се скрате и останем само x на квадрат плюс x минус 2 кроз, доле препишемо то 2 корен из x на квадрат плюс x минус 2 минус, овде ово исто препишемо 2x плюс 1 па све то на квадрат, 2 корен из x на квадрат плюс x минус 2, и то е сада дали еднако. Узмемо па их доведем овако на заеднички, доле ћемо имати 2 корен из x на квадрат плюс x минус 2, горе ово све множимо са четворком, то ће бити 4x на квадрат плюс 4x минус 8. Овде имамо квадрат бинома, значи користимо ону формулу први на квадрат плюс двоструки први пута други плюс други на квадрат. Сви су позитивни, али због овог презнака минус сви постају негативни, значи то ће бити еднако минус 4x на квадрат минус 4x минус 1, а овде имамо 2x на квадрат плюс x минус 2. Ja mogu ovo da napišem i kao kroz 1 i da koristim dvojni razlomak ovo da množim s ovim, ovo s ovim. Ovaj korijen što množim s ovim skroz dole, odnosno spoljašnji sa spoljašnjim, praktično se ne dešava ništa jer množim sa jedinicom. Ovdje imamo 4x na kvadrat i minus 4x na kvadrat se ponište, poništi se 4x i minus 4x, ostane samo minus 8 minus 1, to je minus 9, naravno to se množi s ovom jedinicom, ali to neću opišem. A dole imamo da se množe ove dve dvojke, to postane četvorka i množi se ovo x na kvadrat plus x minus 2 sa korenom iz x na kvadrat plus x minus 2. To je dalje jednako minus 9 četvrtine, bukvalno to i možda se izvuče ispred zagrada dole 1 kroz. Ovo bukvalno možda se napiše kao koren iz x na kvadrat plus x minus 2 pa na kvadrat. I kad se množi s ovim korenom koji je bukvalno na prvi, dobije se da je to koren iz toga pa na treći. Ili ako hoćemo fancy zapis, to će biti 1 kroz x na kvadrat plus x minus 2 na 3 polovine. Dobra stvar ovoga što smo mi videli već i po domenu naše funkcije, da ovo što je u zagradi po uslovu je uvek veće ili jednako nuli, takav smo domen uzeli. Sad, tražimo nulu drugog izvoda, ovo koji smo našli, ne postoji nula drugog izvoda, jer to bi trebalo da bude ovaj gornji član, praktično da bude jednak nuli, da ga izjednačimo sa nulom, to se ništa ne dobija, praktično imamo 9, odnosno minus 9 da izjednačimo sa nulom, dakle, nema rešenja, nego uzimamo, lepo formiramo tablicu. Kada formiramo tablicu, u tablici ubacujemo samo one stvari koje ovde učestvuju. Što smo dobili, praktično imamo samo ovo x na kvadrat plus x minus 2 pa na 3 polovine. Ubacujemo kao tačke ove tačke našeg domena funkcije što smo našli na početku zadatka. Funkcija nije definisana između minus 2 i 1 i rekli smo da je ovo ovde takvo da je uvek veće od nule. Ali zbog ovog minusa nama se praktično obraća znak. Znači, ajde da kažem, to je uvek pozitivno, a zbog ove minus 9 četvrtine što imamo, te minus 9 četvrtine su uvek negativne, pa nam se ovde uslovljava da nam uvek ovaj drugi izvod bude negativan. Plus i minus daje minus, plus i minus daje minus, odnosno funkcija će biti takva da će biti tužna, odnosno bit će konkavna na celom domenu. Dakle, ovde imamo situaciju da imamo ovakvu funkciju koja ima ove nulu minus dvojci i jedinici, imaće asimptote i imaće situaciju da ove kose asimptote, situaciju da će opadati od minus beskonačnosti do minus 2 i da će biti konkavna, znači ovako ona opada konkavno od minus beskonačnosti do minus dvojke, a sa druge strane raste, ali konkavno raste od jedinice do plus beskonačnosti, ovako pribija se uz ovu kososimptotu, isto ovdje u minus beskonačnosti se ona pribila uz kososimptotu, ima nulu minus dvojci jedinici, dole uopšte nije definisano, znači nema nijednu vrednost na celom ovom domenu da bude negativna za bilo koju vrednost. I
ovako nam izgleda grafik funkcije, to je to što se tiče ove lekcije, pozdrav!